Praktično godinu dana od premijere i praktično za tom nesrećnom svojom pričom sa samo jednom reprizom posle premijere zbog nesreće koju ste vi... Vrlo nespecifična i topla ljubavna priča. Godišnjih aktivnosti veliki dan, s obzirom da ste predstavili javnosti, a bit će verovatno mnogo značajnije kada krenete da koristite ili možda već jeste, nove mašine kupljene od austrijske firme Reform, je li tako? A tiče se radova koji će da vam olakšaju čišćenje, održavanje nasipa, je li tako, odbrambenih bedema iznad velikih reka u Beogradu. Šta smo zapravo... Period nije logičan za poplave, pa smo bili gotovo ceo julu zajedno ovde u poplavi i viđali se često kod vas u Venici. Jeste. I kažite mi samo koliko ste bili angažovani sada oko ovog dočekivanja, ovog talasa crvenog mulja iz Mađarske. Puno vam hvala za ovaj deo priče. Vidjet ćemo se, ali nadam se ne po zlu, nego najviše po ovako dobrim stvarima i nekim izdvajanjima za vaše potrebe i za potrebe te zaštite grada i obala reka. A mi ćemo sada da proverimo kako stoji stanje sa kvalitetom vazduha u Beogradu na svim tim mernim mestima i to je neka beogradska praksa koja je nama jako značajna jer uvek kada se dese nekakve stvari, ove merne stanice mogu da upozore i na najmanja odstupanja od nekih normalnih vrednosti u kvalitetu beogradskog vazduha. Pročković, Lena, sad sam, treba prvo damu, naravno, ali nekako baš lepo je ovako došlo. Posle ove najave, dirigent Nenad Pročković i Lena Kovačević, jedan od izvođača od 5 ili 6 odabranih. Koliko? 6 odabranih. Dobro mi došli. Hvala što ste nam, da kažem, evo već jedno 10-ak dana, ako ne i više, ulepšavate svojim pričama, najavom ovog sjajnog koncerta i koliko znam, Beograd više je teško da može da dođe do ulaznice. Tako bude, malo da radite, da se školujete, napredujete. Što se kaže, idu i ti moderni trendovi, ali ipak su nastupi nešto što se od vas očekuje. Ovde je mnogo lepo. Beograd je dobar dan, još smo tu, 11 stepeni u Beogradu, stepen manje nego što je bilo i treba reći da je pritisak dosta niži za uslove glavnog grada. To možda unosi nekakav mali nemir u vaše opšte stanje. Ništa se ne brinite, nije do vas. Tako je najbolje. Ipak je sve do vremenskih parametara. Još jednom u poslednjih 10-ak dana srećemo se sa profesorkom Radmilom Tonković. Vazduhoplovni novinar. To mi se nekako možda i najviše dopada. Napraviti prvi korak u nečemu je veliki uopšte iskorak u životu čoveka i velika hrabrost. Pokazuje nekakav vaš afinitet.